lepo. Jel zvotak na bicikla ili kako? Još kad ideš prvi put ovdje. Nema, napunio sam čokoladica, ali ima sam ja. Pio krivića, tako ne. Ja sam se prošle godine zezlo. I onda trebali smo ponesiti još jedan konopac. Ne, imao sam kući 5-6 metara parče, treba sam možda uvraćiš. Pa jesmo malo nekako da pomučemo. Kako ste vi sišli? Mi smo se... Pa možda moram uzeti cigare. Dule, Pop i ja silazimo jedno parče od 3 metra. 40 minuta smo se spuštali. Misliš kako da ga pređeš? Jer to sa šipom... Ako zakoračiš, klizaš. Ništa nismo imali, ništa nismo imali ovako, obučeni. Mada poslije padne na konopac. Ako bi sišao jedan, onaj gore drži, a kako će onaj drugi da sviđe? Ne mogu da guram konopcem uzbrdu. Kad si ga jak nas protektorima i... Skočiš ono! Da se kotrljaš! Veže konopac gore za nešto, pa kad se spusti popis da ga odriješ i onda ide dalje. Znaš što kaže on, oprema skroz, kad si ga sve i samo skotrljaš. Da. I tako se njih dvoje. Jo, kad se seti. Sve ćemo probavati. Samo da se prvo nas komotimo. Prvo moramo se skidemo, sve što je više gore. Kako će se oduševiti oni ljudi kada upademo u kuću i krenemo se skidamo? Ima samo jedno jedino domaćinstvo tu ispod. Ima iza brda jedno drugo. Jedno sreli smo jednog čovjeka koji je, kako se, mi smo se pre spustili, išao je preko brda, kuća mu ne znam koliko, još 5 km tamo iza. Da, treba u Mangare. Ja, dobro je kad dođeš na vrh ovako. Svi strane niz brda još. Hoćemo? Ajde. E, daj samo vuk, prigutljiv vode. Ja odbio Marko u koferu. Ja. Pet kofene. Ovdje sad ovaj jedna oči, vidim da ono sam školu u prvu sam bacila. Nisam, ali u drugu je onako jedan. Marko, sve te da zabelažiš, a uz muziku poslije, nemoj onako da... Pa jebi ga, treba to odraditi. Hoćeš vode? Neću, hvala.